mi želimo da, da iskoristimo tih nekoliko dana, 4, 5, 6, koliko će biti sve do, do tamo, do utorka, će biti temperatura u plusu, bar u toku dana, u nekim danima i u toku noći, što znači da, da, da možemo sada da uklonimo i taj sneg sa trga, led, sa nekih ulica, trotoara, tako da intenzivno na tome radimo, jer se, ajde, očekuje opet neki takav talas, verovatno će on biti blaži, verovatno će trajati kraće, ali želimo da bar ovo što imamo sada na ulicama i trgovima da uklonimo, da pripremimo, da tako kažem, ulice i taj prostor za neki novi sneg i neki novi minus. I na tome ćemo raditi, kažem, sve do, do utorka, valjda ćemo završiti, završiti sve. E sad na kraju, da nije smešno, bilo bi tužno. Ja sam se slatko nasmejao poslednjoj poslednjem mailu, saopštenju koje je stiglo iz te stranke. Radi se naime o tome da narod gladuje, a vi još uvek držite ovu rasvetu za novu godinu, ovu ukrasnu rasvetu. Ja sam pitao neke vaše ljude i oni kažu da zbog dubokog minusa ona dizalica nije mogla da radi. Ali vi ćete mi to objasniti, a ja ću kazati svoje. Kad neko ne može da nađe neku drugu manu, onda traži dlaku u jajetu. Pa dobro, ajde da, da ne komentarišem ja sa ove pozicije stranačka saopštenja, to mi nije, nije namjera, niti želim time da se bavim. Oni nemaju snagu ni za opoziciju. Dakle, činjenica je da, da svake godine ta, ti ukrasi, ta rasveta novogodišnja stoji do posle srpske nove, nove godine, pa tamo negde do Svetog Jovana, kažu, ne treba to skidati. Tamo negde do 23. 4. januara to, to stoji. Sad je prošao još neki dan, upravo iz tog razloga što hidraulika, što ona korpa ne može da radi na, na tim niskim temperaturama. I mi smo već juče ili prekjuče krenuli da, da polako isključujemo te, ta svetleća creva i tu rasvetu. I danas ili sutra će sve to biti završeno, dakle, ništa posebno se nije produžilo, ništa posebno se nije desilo, nikakav poseban trošak. A na kraju, sad je stvar u tome ko šta vidi, ko šta želi, dakle, želelo se i želi, i to je godinama već želelo se, i onda pre 5, 7 i 10 godina i ove godine se grad ukrasi, da to izgleda lepše, da izgleda svečanije. Dolaze tu turisti, dolaze ljudi iz Bugarske, iz raznih gradova, bile pegana kobajca, dakle, mi smo želili da to ulepšamo, najmanje da, da se pravi neki uzaludni trošak, sva ta lepota nije trošak, sve to se vrati kroz te turiste, kroz taj lep glas u Pirotu, tako da se ništa posebno nije desilo, kažem, uvek se to radi negde 24. 5. januara, sad se možda to pomerilo za neki dan, isključivo zbog tog hladnog vremena i nemogućnosti da se, da se koristi mehanizacija. Gospodine Toliću, ja vam se zahvaljujem za ovaj razgovor, uz napomenu da sve ovo što sam rekao prihvatam i snosim odgovornost da konstatacije koje sam rekao, jer pratim događaje u ovom gradu dosta dugo i ponekad je zaista smešno ili žalosno kada od nekih ljudi čujemo nešto što zaista apsolutno nema nikakve veze da, sa stvarnošću. Ima jedna, ja mislim da je to jevrejska izreka, ne kupuj od onog ko je pravio, nego kupuj od onog ko je nasledio. Jer će cena sigurno biti niska, jer on ne zna šta je rad, ne zna šta je muka, ne zna šta je trud, pa će to prodati bud zašto. Svako ko je nešto radio i ko zna šta je ta muka, da tako šta kažem, je muka, da. On ne reaguje tako. Ali dobro, mi to kažem evo za kraj, sigurno smo dali više od 100% naših kapaciteta, naše energije, učinili sve da ublažimo te niske temperature i to loše vreme, da ljudima omogućimo da koliko toliko se da mogu da funkcionišu i da se ponašaju normalno. I ja samo mogu da pohvalim naše radnike, da
nismo se angažovali, da nešto nismo uradili, da smo mogli, verujte, ja bi prvi bio nezadovoljan, ne bi dozvolio da to nezadovoljstvo prenosi neko. Tako da smo mi definitivno u ovim teškim vremenima radili i tekako ozbiljno, odgovorno, radili puno, ima puno radnika koji imaju dodatne radne sate, prekovremeno, noćni rad i tako dalje i tako dalje. Tako da, eto, bila je loša zima, naredne 3 ili 4, kažu meteorolozi, će biti mnogo bolje, toplije. Bitno je da sada dolazi toplije vreme. Vaši radnici su radili na -15-20, a nekima je to... Dosta njih i na bolovanjima i dosta je prehlađeno i da ne ulazimo sad u sve te detalje, ali ljudi su se definitivno trudili i ja im na tome mogu samo da... A nekima je to isto prek soba izgledalo drugačije. Hvala vam za razgovor. Ko nije pravio kuću, ko nije nešto radio, on ne zna šta je to.